fora, ali koliko se ja kužim, u 1. april on je ove godine bio 1.4. Ako sam glupa, nisam blesava. Kome li mi reci o čem se radi ili van? Ovakva je situacija. Gle, ne znam kome traži, ni za kim me traži. Ali samo znam da ak me nađe, da ono ne bu dobro. Zato te molim, ko Boga te molim, ak neko pozvoni na vrata. Mene nema, tebe nema, gle, prazan je stan. Evo, ja ti za to kupim jogurta, toliko da se možeš ono kupat u njemu. Napravim bil, evo, o, ribam vam WC. Samo mi nemoj predat dušmanima, molim te. Ajde, dobro, nek ti bude. Nema nas doma! Pa ja ne vjerujem, ne. Ups! A kaj da sad radim? Pa ništa, jebi ga, vrata otvori, ali ja nisam doma. Ja, prosti, jako je važno. Ja sam štiri robe. Moram s njim hitno razgovarati. Iza Šanka. Pa jebo ti, ali nive Celziju si za tebe, doktor fizike. Pa ja sam ti lijepo rekao da nisam u stanu. Ma